Dakle, 3 godine kasnije Srbija ponovo učestvuje u dečijim pesmama Eurovizije. Tamo će pevati naša gošća Emilija, sa kojom će razgovarati Stefan, pod uslovom da je pričao sa bakom i dekom. Sa nama je naša gošća Emilija. Emilija, šta ti pričaj mi malo o tom pevanju tvom? Pevam baš dugo, od kada znam za sebe i dugo se bavim time. Nikada se nisam bavila baš toliko, da kažem, ozbiljno. I sada mi se ukazala prilika da predstavljam Srbiju na dečjoj pesmi Eurovizije ove godine. To će se održati na Malti. Već je pesma gotova, zove se Svet u mojim očima. Alagić uradio aranžman, Nikola Čuturilo je napisao tekst i Dragan Ilić je komponovao pesmu i ja sam koautor pesme. Emilija, kada je to takmičenje? 15. novembra na Malti. Nadam se da će cela Srbija biti uz mene i hvala vam na pozivu. Emilija, hvala ti na ovom razgovoru.